Mi sada možemo da razmišljamo o jednoj, da kažem drugačijoj, malo popularnijoj meri, a to je da vidimo na koji način tim ljudima možemo da pomognemo koji drže lokale, odnosno koji su zakupci naših gradskih lokala. I da odmah razjasnim i to, s obzirom na to da je gradski štab doneo drugačiju odluku u odnosu na ondašnju odluku da se vlasnici, odnosno korisnici tih gradskih lokala oslobode svih plaćanja za 3 meseca, pre donošenja rebalansa budžeta to je bilo vrlo teško s obzirom na to da para u kasi, nažalost, nije bilo upravo zbog COVID-a i da smo mi tih nekih 50 miliona morali uslovno rečeno da preusmerimo na neke druge stvari kako bismo pre svega pomogli tom zdravstvenom našem sistemu da opstane u ovim danima COVID-a, ali to ne znači da od 1. decembra možda nećemo da razmišljamo da pomognemo svim tim ljudima koji će biti tokom vikenda upravo zbog ovih mera zatvoreni i neće raditi, da im na ovaj ili onaj način, a koji su, kažem, zakupci naših lokala, pomognemo. Pa možda ćemo i ugostiteljima dati neku mogućnost da, recimo, plaćaju manju zakupninu sve do tamo proleća dok se ne otvore prve bašte, ali o tome ćemo već na gradskom veću. Kako dogovorimo, tako će vaši gledalci, a naši korisnici prostora biti obavešteni. To će svakako zavisiti od dužine trajanja korone. Pa to će zavisiti pre svega od naše odluke koliko možemo da se finansijski pokrijemo, a da to bude i naravno tim ljudima koji radi, koji zapošljavaju naše sugrađane kao pomoć, a naravno da ne poremetimo mnogo budžeta, ali kažem, sada je već kraj godine gde rebalansom koji je usvojen na jučerašnjoj sednici možemo da malo drugačije sagledavamo stvari i da naravno neke drugačije stvari planiramo kroz budžet za narednu godinu.